Samo jedna igra koja je ovako najgledanija ovde, jer se ovako udara u srž. Večeras vam ja postavljam pitanja na koja je bolje da odgovorite. Ako ne smete da odgovorite, nećete piti nikakve gadosti iz čaša, ali morate odati neku za drugarsku tajnu. Nešto što ne znamo. Dobro. Nešto o nekome. Ognjen drvo mudrosti. Nešto o nekome. Kreću ćemo od Mikija. Može o sebi. Pa može o sebi. Jedu za drugarsku tajnu što drugi možda ne znaju. Miki. Prvo pitanje za tebe. Kad kažeš da u kući postoje devojke lakog morala, na koga tačno misliš? Pa, daj da popim. To nisam, ja ove ljude nisam, te devojke ne poznavao. Ja sam od ljudi koji se znaju iz grada, rekli su ova za ovo radi, ova su ovo, su ovo, ova ovo. Ja sam to čuo od njih. Ko, šta, kako. I to nisam ja kriv. Pošto, da ne bi ja imao problema, u spoljnom svetu, mada se ja ne bojim nikoga, ali to... Znaš kako ovde... Kogod prođe, očeše za to nekog, tako, to misli da je i on mafijaš. Tako da, ne bi razmišljao. Dobro, onda nam odaj neku tajnu, o sebi ili o drugome? No, tajnu, pa ja sam sve tajne skoro onda. Evo, pa ja nemam, u stvari, ni jednu tajnu, jer ja sve kažem, priznam. A, ko šteka hrana? To može. Daj, Viktorija šteka hrane, dosta. Ona zamrzava, stuđi slava rođendana. Ja nađem tako u frižideru nekad kad sam gladan. Ono zamrznuto od Milanovog rođendana, salame, pršute, ovo, ono sve. Ona to i zaboravi, ona to i zaboravi. Vidim, iznose tako ljudi i to, znaš, sramota to, znaš. Neko pravi slavu i ti uštekaš, stavi se za kreveta. Pa to možda spodite pomoć. Ski bodeli staljom i milicom. To je tuđe. Razumeš? Dobro, pa i ti si uzao tuđe nešto. Šta sam ja uzao? I ti si dijelio tuđe. Vi ste drugovi bili, ajde, nemoj zezati. Nadežda, tebi pitanje sledeće upućeno. Ajde. Da li si u jednom danu imala seks s dva različita muškarca? Nikada. Nikada? Razočarala si me. To je završeno smo. Ni ovih dana. Da. Čekaj da vratim film. Čekaj da vratim film. Dug je dan u zadnju. Hvala, znaš da je si. Ne. Ne. Dobro, hvala. Ipak ne. Bane. Slušam. Kakva pitanja, ne znam šta pre da pitam. Da nije neko pitanje iz kviza. Ne. Bilo je pitanje, da li misliš da si pametan? Pa bilo bi glupo, ne mislim da sam pametan. Bilo bi glupo da kažem da mislim da sam pametan. Okay. Rekao si da si stvorio Dženana Lončarevića. Da li možeš malo da objasniš to? Mogu, naravno, evo objasnit ću. Ako ti pazi, da lažeš, kako si meni pričao, tako da pričaš? Dobro, sad kada kažem nešto, Bože, sačuvaj, brate, da ne ispadne da ga kanalim. Vidi ovako, Ognjene, kad smo tek došli u zadrugu posle par dana, pošto znamo da je naš pali borac, Janjuš više nije sa nama, mislim u zadruzi. I pošto je on iz Prijepolja, Dženan isto iz Prijepolja, i kad se pomenula ta neka priča oko Dženana i svega toga, ja sam rekao da ja kao klinac, kad sam tek počeo da se bavim DJingom, muzikom i sve to, sam bio u klubu, jednom nebitno, gde je Dženan počeo svoju karijeru i da sam ja tu kao član organizacije događaja, ja sam tad pravio te školske žurke ili kako god, pošto sam bio prva godina srednje škole, Dženan je isto tu pevao u klubu i naravno na početku u našem kraju nije bio toliko poznat i sve ostalo. I onda je vlasnik tog isto kluba pitao nas, ne samo mene, nego sve ljude koji tu organizuju bilo šta. Šta vi mislite o tome kako peva ovaj momak, da mu dam šansu i to. I naravno svi su rekli, pa normalno daj čoveku šansu, da bi se ispostavilo da je posle par vikenda Dženan počeo da puni i da je bio jedno veliko otkriće. I naravno jedan talenat i ogromna karijera za poštovanje. Tako da to je sad izvučeno iz konteksta, sam ja stvorio Dženana, to što sam ja rekao, super, dečko peva i to. Ja sam to isto tako rekao. Nađite snimak na YouTube-u kako je rekao. Ako je ovako rekao, evo ja... Ne, nego znaš kako je Ognjene u zadruzi, na primjer, ti kažeš nešto i pričaš nešto 10 minuta i neko izvuče samo 2-3 rečenice koje njemu odgovaraju i onda to okrene kao da ti sad ne znam šta rekao i to. Tako bilo i za Saru i za Teodoro. Na YouTube samo ljudi neka ukucaju pa vidi da li se popravljaju priče da ne bi ja replicirao. Teke.
ovog dobu. 12 godina. Baš sa 12. Pa imaš 24. Imaš 24 godine. Ja znam 10 godina za Đorđa Lončarevića. Ako ja znam, koji ne slušam tu muziku 10 godina, računam 2 godine još. 12, 12 manje, tvoje 24, 12 godina. Drugi razred osnovne škole sam bio kad se to sve izrašao. Ali lakše mi tako ne bi sada... Ali su te i tad poštovali su tvoje mišlje. Da, naravno, ja sam tad bio od prvog razreda, sam inače u tim krugovima veoma poznat. Od prvog, pa već u drugom sam se ono nadogradio. Pa i Saro, naš malo... Navedi tri lošije ribe od sebe i zadruge. Ko kaže? Približni godina, pitam Saro. Približni godina? Da. Pa... Viktorija, Milica i... Približni godina. Da, približni godina. Da su loše ribe od tebe. Čeki. Imaju fizički izgled, ide to. Pamet nemoj sve srstu na istom. Dobro, ajde. Jo, bre, a stvarno su sve lepe devojke, majke mi. Dori, majka koja nije lepa kao ti. Ili taj. Da. Ne, tajno, ne. Tajno nisam odala ni za pesmu što sam želela da čujem Vojke to što je napravio za mene. Kaži to, Nena Izbarića neko ko što nisu tu. Ali može pali junaci ili samo trenutno? Ajde, pali. Dobro, onda ću da kažem, eto, recimo, Nena. Sram te bilo za više. Čekaj, ko je još izašao? Ne zameraš. Pa ajde, recimo, Miljana i Nadežda, eto. Sram te bilo, Nadežda kao avion. Kao avion, žena, vidi je. Vidi noge, vi sve kako nogić je. To baš nije noži godin. Nadežda je 96-7 godina različno. Ustani, Nadežda, ti, ustani, ti. Nadežda visoka, vitka, sve. Nemojte zemlje. Svi to ne izali. Nadežda kako jednu godinu... Ne izali, sve se računa. Sve se računa. Eto, ali Nadežda je zgodna devojka sportistkinja, mislim. Biljana Nadeždić. Čuveno, kako se sinka. Za reprezentaciju žena igrala. Da mi ima jedno od... Teodora? Samo ja mogu da... To moram pospitati. Evo, zvali su mi od Bojkaškog savjeta. Pitali su da mogu da vrate taj dres upotrebu. Ja može. Teodora, da li bi pustila kućni video u javnost ako bi bila sigura da će to doneti vrtoglavi uspeh u karijeri? Ko su Verina, na primjer. Vrtoglavi. Ne, nema šanse. Evo, mogu da kažem. Čisto, za tvoju informaciju, bivši dečko već pustio, ja znam, vidite su išli prodavni. Šalim se. Zesam se. Zesam se, Teodora. Imaš neki snimak? Svaka devojka ima normalno. Pa, mislim, sada kažem, nemam, nije ni bitno. Šta ti kažem sada? Imam dečka sa kojim sam bila 3,5 godine, naravno smo imali neki snimak kakav je, da li je sad nešto previše. Nije, ali da imamo, imamo ovaj snimak. Ali obrisao to? Pa ja se nadam da jeste, ako uradi nešto... Ako nije ljubi, vidite. Nešto loše, šta da radim? Šta ja tu mogu da uradim? To govori o njemu, ja sam... Samo što će biti popularnije. Ja sam, pa dobro, ja to tako ne smatram. Iskreno, u Zadruzi ja se toliko kontrolišem. Severina sudala za milionera, pošto milionera. Evo sad za ovu Kebinu. I svakodnevno, bukvalno možda sad zvuči preterujuće, ali ja se toliko molim Bogu da ne izađe nešto, da ne ispadne nešto katastrofalno, pre svega zato što mi je mama u Zadruzi. Pa neću da vidite Zadruzi, ne možda vidite. Pa baš zato, svakog četvrtka imamo snimke i onda... Pa imali šta katastrofalnije nek što smo u Zadruzi? Šta možda izađe gore nek što smo u Zadruzi? Što se svađamo? Meni ti stoji gore i svakog četvrtka se tresem, tako da ne bi to nikad u životu radio. Dobro, ali znači postoji jedan snimak da znaš iz prošlosti s nadom da je obrisan. Je li to ovaj snimao što ću ja sad da pustim? Zezate ovdje. Šalim se, naravno. Ok, hvala ti na odgovoru. Pa šta ćeš, pa šta ćeš? Ja da to uradim nikad u životu. Ali valja kad raskineš, kažeš daj li obriši. On kaže da, evo, poću, ide cancel i ne obriši. Pa, taj dečko je mene mnogo voleo. Ako je bila tolika ljubav, ja zaista smatram, ja njemu ništa loše nisam uradila. Oboje smo završili zato što je to nije više išlo. Bilo je njemu prenaporno i meni. Šta je bilo prenaporno? Ta veza i naš odnos. I da snima i da učestva. Odnjena, ti si staromodan ko ja. Mi smo nekad s devojkama išli negde na vikend, pa se slikamo po uspomenu. Sad na bivšeg dečka ili devojku imaš snimak za uspomenu. Pa šta ćeš bolje? Ko ono, znaš, dođe ti devojka, kao, ej, dajde ti gledam slik, ko ti je bivša devojka? Sad kao, nađeš devojka, ej, da vidi ko ti je ovaj, kao, ovu što ta jebe. Ovaj, ovaj. Kao, ček da vidiš, ček da vidiš. Ne mislim na tebe, nego generalno mladi o nekim ljudima pričam. Ovo mi pokazujemo slike, sletovanja, tako se ovi mladi to. Miki, tvojim rečnikom ću reći, postaviti pitanje. Nabroj tri najveća morona iz Zadruge i obrazloži. A o nemoj, tako to. Pa ono, tih tako veća... Velika je konkurencija.
Baneta volim, neću njega tu nabrati. Dobro, moram. Tebi, oni nisu znali da je maestar Vetar i ko je Nelson Mandela. I još mnogo druga. Za Concord su rekli da je traktor. Lažeš. Da, šta je još bilo? I moram reći zašto ste rekli da je, Bora je rekao da je Winston Churchill bio predsjednik Rusije, a ovaj Ukrajine. Jebem li ti lebat? Winston Churchill. Staro ukrajinsko ime. Pošto je Bane prvo, ne, Bane rekao Rusije. Dobre, ne su rekli da nisu rekli da je 100 cigare. Bane rekao Rusije, ja kažem, blizu jednom Bora, Ukrajine. Dobro. Dobro, ali ja njih volim, Bane i Bora su, uopšte nisu toliko, ja i Bane se posvađamo, mene Bane nervira samo kad krene glumi reality igrača. I kad krene to da mafija, da ja uvor, to nešto, da se pravi ono što nije. Bane, inače, jedno dobro dete iz komšiluka, fin momak, pošten momak, ali nije za ovu estradu koju hoće onda bude. Ni zna da peva, ni zna to sve što se loži. Čovjek plaća, snimao pesme, ne zna da peva. Dao po 3-4 eura. A to je danas normalna stvar, Logi. I meni je krivo. Niki ne razume ove nove tendencije, on kad čuje auto, čuje kao... Ne seri, priznao se što zbog riba sve da bi jebao, ajde ćuti. Tako da, Niki nije kompetentan za novu komponovanu muziku koju mi mladi slušamo, tako da znaš. Za to nisam. E pa eto. Bane, ako se bude bavio biznisom, Bane je jako odgovoran, i brat njegov treba da otvori restoran, ja im želim puno sreće. Nadam se da je otvorio, nema informacije. On dve trafike da otvori Užicu, on će napraviti milijone, jer je takav. Voli to, ali nisi lave za ovo. Dobar si momak i onda kad je vidim da se ukrenuto složi to, onda ga ja to pušim, ne, da ga vređam, svašta mu kažem. Ovo je veliki problem u tome što Miki ne ispada razume. Ispada smešan. Što 8 mjeseci razumeš, mi u realitiju trpimo neke stvari. Onda ti kad mnogo dozvoliš ljudima, onda ljudi misle da mogu raditi s tobom šta hoće, razumeš. Nekad mora da postoji taj neki gard ili neka distanca da pokažeš ljudima da dotle može, odatle ne može, da, znaš. Dobro, okej. Okay, ali ja razumem, si... Miki on uvek savjetuje najbolje, okay. I slušat ću. Bora i Bane, treći mi treba. Pa neću, ja rekao sam da je najglupavija, pa se ona naljutila. Ko? Pa neću, kažu. Pa rekao sam joj da se je smatram najglupavijom, pa se pa naljutila. Pa kome si rekao, pa čuli smo, znači to je. Teodori. Dalje, ona pretalentovana. Za razliku od čovjeka, ona je pretalentovana. Ona kaže, pitaj Sanja, recite, nije ona jedina, navedite jednog pisa, nek se, ona ni jednog. Pa kako ni jednog, mak mu glas na pamet, noći slučaj, onda me to nervira. Pa uvek možete Koelja da kažete. Da, ali treba se setiti kako čovjek je Miča najbolji ikad, znaš, to je to kraj, dovoljno. Znaš još neku. Dovoljno, pa znam. Pa da. Hvala Kemičar od Koelja, to je svako to pročito. Mene to, ali Teodora, ona je brzopleta mlada, ja njoj to praštam. Ni ona glupa da je glupa devojka, nego ima ih dosta koji su neinformisani. Meni ne idu glavu, većina ovih ljudi stvarno su završili mnogi i fakultete i srednje škole i to, da oni osnovne stvari neke ne, nisu Bane i Bora jedini. Bili su mi naplaćili ulaznice. Drugi nisu znali pitanja. Koji su imali Petar. A to su bila pitanja, opšta pitanja. Velimi. Oni ne znaju ko je Petar Lubarda. Razumeš, ne znaš što. Znam da se i pitao ko je Drainac, šta bi tek onda rekli. Dobro, to ne znaš niti. Ali vidi, Jogi, mi smo jedini imali petu da učestvujemo. Kad je bio kviz, ja sam ušao top 4, a moji učitelji ispo ranije. Tako da. Okej, dobro. Idemo dalje. Nadežda, da li si nekad na nastupu imala seks? Svadba se računa kao nastup isto. Ispraćaj. Sviditi s nekom na svadbi, na primjer. Ispraćaj. Da li se desilo u bogatoj karijeri? Pa ne, mislim, ni dvojica odgovaraju umjesto mene, očigledno. Pa ne, da, pa čekala, sam nije dvojica završi sa izlaganjem. Pa što ćeš izgovoriti, ja sam čuo neke informacije. Isto. Pa to što si čuo informacije, informacije nisu tačne uopšte. A otko znaš šta sam čuo? Ne bi uradila nikada. Baš tako. Znači, ipak si imala, ja sam čuo da nisi. Ne, nisam imala nikada ovaj seksualni odnos na svirci. Ne. Dobro. Ali posle. Nadežda zna nagrada prva narodna pevačica koja ne imala seks na svadbi. Bane. Slušaj, može. Koja za drugarka te iskreno najviše seksualno uzbuđuje, a nikad nisi imao ništa s njom? Marijana. Seksualno me uzbuđuje svakodnevno. E, viš, Niki, to je drugu muziku, ne bi ona mogla ti se sviditi. Da si čitao iste knjige koja ne bi mogla Marijana da ti se svidi, druže. Ali imate nešto zajedničko. Nadežda. A pa do. Kako? Ovdje da kažem ja, pošto ne mogu dođem do reći, ni za stolom ni ovdje. Ajde, izvoli. Seksualno, naravno, da me najviše privlači Nadežda trenutno, pošto sa njom sam to imao. Sramota, stvarno šta bi bilo. Bilo bi malo čudno, brate, da sam imao sa njom to što sam imao, da me ne privlači. Naravno da, ali posle Nadežde, ako nju izuzmemo iz svega, Marijana 100%, jer ona je moj tip, ja sam to rekao više puta. Mada sad ona se svađa, miri sa Filipom. Ja uvek sačekam da se oni posvađaju, pa ja napadnem. Ali imaš li tu šanse, druži? Pa vidi, kad se posvađaju imam šanse, ali kad su u dobrim odnosima, onda teško. Slabo. Poljubili se na blitzku govornice. Bane, moj Bane. Saro, da. Kad bi te Vojke zaprosio posle ove emisije, šta bi mu odgovorila?
Yes, I do. Odmah svadba kod DNK. Ne, Što fali? E, ali uvek tako kad me zezaju momci kao, ono, oženit ću te i to. Ja kažem, nemoj, još sam mlada, jedina sam Vojke to rekla. Oženi me, neće se buniti, tako da. Znači, pristavljamo. Da, on je džanstvo. A kako bi, znaš kako bi Vojke tebe zaprosio? On ne ovako. Znaš da se desilo, čudo. Sara se s Džehverovićima svađala i nešto prišlo, starija Džehva, i ja sam u šoku, kaže Vojka Joško. Aj, skloni se. Da li je moguće da je reagovao? Pa, vidi. Kako je rekao? Aj, skloni se. Najduža rečenica za 80. To što ljudi okolo ne vide, to je sad druga stvar. Ali... Cool je Vojka, čak ga ja da ti vidim. Teodora? Da. Da li smatra da se Anđela porodica stidi vaše veze? Ne mogu da kažem da se stide, ali znam da su protiv te veze. Sad, da li se stide? Šta ti misliš da je razlog? Ne znam, Ogenes. Mnogo ovaj puta razmišljamo svemu tome. Ja sam i rekla, pitala sam Anđela, sam ja nešto ovdje uradila, zbog čega se ti stidiš što si sa mnom. Da li sam me tebe obrukala na neki način. I ja zaista smatram da ništa loše nisam uradila u tom smislu. Mislim da najviše to taj teret s polja koji dolazi, svi ti natpisi za koje sam ja čula od svoje mame, a ne znam ko zna koji procenat. Tako da mislim da je više to što ljudi ne znaju ko sam i šta sam, a čuli su možda, ne znam ni ja šta sve, čitali sve te natpise, verovali u to. Mislim da je najveći problem to što su verovali u te natpise. Onda i komentari od zadrugara da ja Anđelu maltretiram. Ja mogu zaista da tvrdim da ja, dečko, to zaista ne radim. 8 meseci sam na televiziji, ljudi gledaju, ne kažem da ga maltretiraš. Znaju ljudi vrlo dobro i ko smo i šta smo i šta radimo. Da li ga voliš, da li ga maltretiraš? Meni, ja se nadam da vide ovo što zaista ja radim sa tog dečka. A to je da svakodnevno, Miki, ja te molim, ovo je za mene ozbiljno. Imam priliku da objasnim ovoj emisiji, tako da bih volao da mi daš priliku i ti. Ja zaista svakodnevno sa njim imam razgovor, zato što je Anđelo od decembra meseca onako psihički je dosta pao. Ja bukvalno svako veče, svako jutro sa njim pričam. Miki, ništa nije smešno. Ali od decembra psihički pao, sad kraj, maj. Pa ajde razmisli ti kako je to podizati neko koje tebi... koje je pored tebe... Ti si upravo rekla da je dečko psihički labilan, da je pao decembra, da ga ti podižeš. I šta sada misla ti, njegova familija? Naravno da im to nije simpatično. Ispašće kao ovaj naš je tu pao, a ti ga dižeš. Ja to ne vidim. Pa ti ne vidiš, ali ja vidim. Ja sam pored njega svakodnevno... Ne, izgleda ne vide ni mama, ni Ujka. Njegovi njemu dosta nedostaju. Mnogo se plaši, ima, ne znam, u glavi da su, ne znam, bolesni. Mnogo razmišlja negativno. Ja konstantno pokušavam da mu objasnim da ne može tako da razmišlja. Tako da, da, od decembra meseca je loše i konstantno ga podižem, tako da ja vrlo dobro znam šta je njemu sve govorim, šta činim za njega i mnogo me pogađa kada čujem da mu neko govori da se skloni od mene, a i tekako su zadrugari sa strane to govorili. Tako da mislim da je više ono što čuju od zadrugara po ćoškovima, što pročitaju sve te novine, kada sve to skupite, a ne znate šta je u mom srcu, šta je u njegovom, onda možete da sudite tako. Hvala te. Dobro, imam još jedno vrlo kratko pitanje, sponzori, i to bi bilo to. Miki, koliko duguješ para? Sestri rođenoj 500 eura, stricu iz Brestača 200, jednom drugu 1000, kod Saše u kafiću oko 50 eura. Pa dobro, nije strašno. Čekaj. Čekaj. I burazeru iz Obreža stoju. Znači, 1850 evo. To je to. Hvala, Miki. Nadežda, kratka pitanja, brza. Ko je bolji ljubavnik, Miki ili Bane? To je već bilo. Ne, konkretno. Ne ono starca, udarca, mladost, ludost. Ljubavnik. Slobodno. Ne. A da nije Željko Samar. Ćemo iskreno. Dobro, on je mlad, ali pazi, ti si iskusan. Alo, pitanje je vrlo jasno. Ko je bolji ljubavnik, Miki ili Bane? Miki. Pa joj... Miki, čestitam, zvaničan sam, molim te, ja moram da ti čestitam. Izvini,
Zato što su Bane, jo, nemojte tako. Zato što su i ona i Bane imali samo jednu pozu, a mi smo u izlogu imali više. Jeste. I zbog toga. Ti si se ubio, ja nisam. Da, moguće i to. Znači, oni da možda bi Bane, znaš, da je mogo, ima mogućnosti i to sve, nemojte sad da ispane tu ne znam šta. Okej, okay, dobro. Miki, dobro, hvala. Bane, da li bi glubio prdnićima za neku značajniju cifru? Što da ne? Po, što da ne, ako je za strano tržište uvek. Roko si predvim. Znači, poznavanje stranog jezika ti je odlično. Da, ja sam živio. Liči me Ron Jeremy, samo brkovi mi fale, stomak ima. Ja sam živio u Americi, meni nije problem i na engleskom to sve što izgovaram na srpskom, samo da translateujem, tako da nema problema. Okej. Nema tu puno dijaloga. Da, ja mislim da je tu više... Miki, mislim da treba malo da naučiš. Ulazi, Karin, da li je tvoja mašina u kvaru? Šta si? To nemaš kako izgleda. Da, ili kao pica da stavlja. Čistač bazena, da stavljač pice, ono, popravljaš maštovan. Saro, koliko puta ste otprilike ti i Vojki imali seks do sad u Zadruzi? To sam me prošli put pitao. Jesam, to ću te pitao. Da li se povećao broj? A, ništa, onda izvinim, molim te, dobro, to mi je doprilo pitanje. Okay. Saro, ispričaj me, kad oni noću, ja upadnem u pet ujutru, nešto mi treba, a njih dvoje su ljubili, ja sam skočim na njih. Dobro, to ljubili. Ljubili smo se. Dobro, okej. Okay. Da li misliš da si mogla bolje da iskoristiš ovu priliku da ti je data za samoreklamu? Pa mislim, iskreno. U kom smislu? Pa zato što sam, ne znam, ovdje sam malo, nisam baš tako vesela kao što sam na polju. Iskreno i gledam često da sam van ono, kamera, malo mi opterećujeće sve to i onda mi je nekako psihički lakše da se samo sklonim i tako dalje. Tako da mislim da sam više bila pasivna nego aktivna u ovom celom realitiju, a na polju sam skroz drugačije. Ono, na polju sam aktivna 24/7. Da. Teodora, da li si ti sada, ako pravimo presek sada, zadovoljna onim što si prikazali ili ne, do sada? Kakav si utisak ostavila? Da, zaista ovako sam zamišljala donekle. Imala sam tri vrhunska nastupa, ako govorim za karijeru. Što se tiče zadruge, nisam zamišljala ću toliko da patim, mogu slobodno da kažem, da će mi toliko biti teško, ali iz svih tih situacija sam za samu sebe izašla kao pobednik, tako da. Hvala, lepo, jedan aplauz za moje goste, bili su iskreni. Nije bilo davanje tajni.